Mi smo imali tri projekta, odnosno sa tri projekta smo konkurisali prema Ministarstvu kulture. Jedan projekat je prošao i zaista možemo da budemo zadovoljni. Dva, nažalost, nisu, ali naravno pokušat ćemo možda na neki drugi način da dođemo do nekih sredstava kako bi ministarstvo bilo pokrovitelj. To se pre svega smatramo da bi Ministarstvo kulture trebalo da bude pokrovitelj našeg salona knjige i grafike, s tim što je on počinje mnogo početkom godine, oni nemaju vremena sve to da urade, pa kažem, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti do kraja godine da uradimo nešto po tom pitanju kako bi ministarstvo stalo iza naš sajam knjige i grafike. Drugi projekat je bio folklorni festival, to nažalost nismo dobili takođe sredstva, ali smo dobili sredstva kad je koncertna sezona klasične muzike u pitanju i to smo dobili, zaista skoro sve ono što smo tražili od ministarstva. Dobili smo 800.000 dinara, što zaista nije mala para kada je kultura u pitanju i kada su koncerti klasične muzike u pitanju. Naš projekat ima naziv Utočište prognanih nota. Mi smo zajedno sa Draganom Mole smo dogovorili gostovanje tri vrhunska italijanska umetnika. Jedan od njih je učenik Pavarotija, drugi koncert će biti violina i klavir, treći koncert kvartet saksofona, tako da ćemo imati tri zaista, verujem, kvalitetna koncert u drugom delu godine. Naravno, sad ostaju tehnički detalji da sve to dogovorimo te termine, verovatno nećemo moći onaj zadnji ponedeljak u mesecu kako smo navikli naše sugrađane, ali u svakom slučaju imena koja stoji iz ovih koncerata, ako uspemo zaista da ih dovedemo, će biti nešto što u Pirotu nije bilo, pa možda i nikad, ili bar ne duže vreme.